Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. Za danas smo vam pripremili jedan zadatak koji je tipičan predstavnik oblasti vezane za kombinatoriku. Zadatak je na koliko načina se na šahovskoj tabli može postaviti 8 različitih topova, tako da se nikoja dva međusobno ne tuku, odnosno da nikoja dva se ne nalaze u istoj vrsti ili istoj koloni. Dakle, na datoj slici imamo šahovsku tablu i potrebno je na njoj da postavimo 8 topa tako da se oni međusobno ne tuku. Dakle, kada ja uzmem prvog topa, na koliko načina ja mogu da ga postavim na ovu tablu? Pa mogu da ga postavim na 64 načina, na bilo koje od ovih 64 polja, na primjer neka bude na ovom polju. Pitanje je, ako sam ja tog topa postavio na jedno od 64 mogućih polja, na koliko mogućih polja mogu da postavim drugog topa? Recimo, ako sam ga postavio ovde, koliko sam zapravo imao mogućnosti za to postavljanje? Koliko polja zapravo tuče ovaj prvi top koji sam ja postavio? Dakle, prvi top se nalazi u jednoj vrsti i jednoj koloni, dakle zahvata 8 polja horizontalno i 8 vertikalno, s tim što jedno polje ovo koje se nalazi u preseku je duplo, tako da ne zahvata svih 16 polja, nego jedno manje, odnosno 15. Tako da ovog drugog topa mogu isto da postavim na 64 mesta, ali minus ovih 15, jer tih 15 mesta tuče ovaj prvi top. Kada od 64 oduzmemo 15, dobija se rezultat 49. Dakle, drugi top može biti postavljen na 49 mesta. Evo da uzmemo neki treći top, postavimo negde bilo gde, recimo ovde, da vidimo na koliko mesta je mogao da bude postavljen taj treći top. Dakle, kao što smo rekli, prvi top tuče 16 mesta, ovo jedno se ponavlja polje, dakle 15 mesta. Takođe i ovaj drugi top tuče 16 mesta, jedno polje koje se javlja u preseku ove vrste i kolone, takođe daje 15, ali on se takođe tuče i sa već dva polja ovog prvog topa, tako da od tih 16 polja, 8 horizontalnih i 8 vertikalnih, oduzimamo ova 3 polja. Dakle, kad od 16 oduzmemo 3 polja, dobije se 13 polja. Dakle, prvi top je mogao da bude postavljen na 64 mogućih polja, drugi top na 64 minus 15, odnosno to je 49, i treći top može na 49 minus 13, odnosno na 36 mesta. Takođe, ako uzmemo neki novi top i postavimo ga recimo ovde, na koliko mesta on može se postavi? Dakle, ovaj prvi top tuče 15 mesta, rekli smo, drugi top će tući 13 mesta, a ispostavit će se da će ovaj treći top tući 11 mesta. Zašto? Zato što od njegovih 16 mesta, jedno uzmemo, to je 15, i plus ova gde se međusobno tuče sa ostalim topovima, ima ih još 4. Dakle, od 16 kad oduzmemo ova 5 polja dobije se 11, odnosno kad od već 36 slobodnih polja oduzmemo ovih 11, ostane 25. I ovde mi uviđamo jednu lepu zakonitost vezanu za postavljanje ovih topova. Ta zakonitost je sledeća. Dakle, nama zakonitost kaže da ja mogu prvog topa da postavim na 64 polja, drugog na 49, trećeg na 36, četvrtog na 25 i tako dalje. Zapravo dobijamo da prvi top može da se postavi na 8 na kvadrat mesta, drugi top na 7 na kvadrat mesta, treći na 6 na kvadrat mesta, četvrti na 5 na kvadrat mesta i tako dalje. Poslednji osmi top će imati samo jedno moguće mesto, odnosno 1 na kvadrat, pa kad izmnožimo ove kvadrane brojeve dobijamo ukupan broj svih mogućnosti kako možemo da rasporedimo naše topove. To je sve što se tiče ovog videa, pozdrav i sve najbolje!